onaj kamion, diglo me gore na ogradu, sa ograde na crveni auto, ostao sam, usta puna zemlje, oči, samo u gaćama sam bio. A voda šiklje, držim se ovako i paralelno sa vodom sam bio. Ne mogu da ustanem, a preko mene samo ovako neko trlja. Ja ne znam kako sam ostao živ. I onda žena stoji ovde na prozoru i plače. Pita ko si? Ja kažem, pa ja sam iz Pančeva. Ti si, kaže Dragane, jesam. Pančevac, da. Jedva si izvukao. Jedva sam se izvukao. Pun je rana od sutnika Mečića kao geleri. Da, ovde u glavi. Odmah me odveli tamo u Kladu. Jedino da vam kažem, čovek iz Senke nikoga ne spominje, a to je Žika Tekijanka. Svaka mu čast. Bolbotinović. Poslao je 2 broda, po kiši je stajao ovde, nosio tamo, primeo je 300 i nešto ljudi u hotelu. Svaka mu čast, mislim, ja vrlo ga, ne poznajem ga dovoljno, ali ono što sam vidio, to je pravi čovjek. Pravi čovjek na pravom mestu. Porodica cela, ne samo, cela porodica. Skidam kapu, ne mogu ništa da kažem ružno. Jedino što mi se ne sviđaju ovde, ovi ljudi koji su počeli da masovno uzimaju i koji su ugroženi i koji nisu ugroženi. Uzimaju kolica, lopate, čizme, kao da je sudnji dan. Ne znam šta je to u ljudima. A ova je ulica najviše stradava. S one strane dolaze ljudi koji nemaju ništa, imaju blato u dvorište, ali oni su pokupili sve i samo čekaju. Mislim da to mi se ne sviđa uopšte. Ali eto, možda plaćaju neki danak. A da nije bila ova kuća i ova kuća koje su glavni udar zadržale, jer one su držale i pomenuli su prema crkvi i iza crkve su ovako otišle, pa je nosili tamo. Znači, ove 2 kuće je udar, evo, ako možete da snimite, ova kuća nema tih s ove strane, evo, gotova je. Oda s ove strane, to su 2 kuće koje su najviše udarali. Ali dobro, evo, hvala vam na... Samo da ništa ne skraćete ovo što jeste, jeste. Ne, ništa ne skraćemo, kako kažete. Rudari, čekajte, izvinjavam se. Prvi su došli, sedeli su ljudi dok im ništa stigao auto, ali nisu bukvalno sedeli, nego radili su, nosili su kamenje, nosili su sve. Svaka im čast, da njih nema sa mehanizacijom, nema šta. Evo čoveka, zaboravio sam kako se zove, Saša, jurio sam je toliko puta, jer ovo mi je bilo najbitnije. Sve više se sklanja ovo tamo, plašim se da će da padne. Ne znam kako će da izvuče, ali ode. Doći će sve to. Tako da, evo, zahvaljujući Saši, dove ove rudare, nema reči, vojska danas prvi dan sam vidio. Evo, uradili su više za ovih 2-3 sata nego mislim. Ali meštani ne znam, ne mogu da konstatujem to kako meštani. Samo idu tamo, čekaju šta čekaju nešto. Da li se nadate da će Tekija biti ono stara? Mi smo bili tu kad je bilo Bućka, meni je došlo do plavovica. Ne verujem da će sledeći 10 godina da se Tekija oporavi, jer išli smo ovde, vidite ovo brdo. Uz potok smo išli gore na 200 metara sa leve strane, veliki kanali kako se slivalo, pa preko ovog brda sliva se sledeći kanal tamo. Ovo će da bude, gde sad? Možda za 10 godina će to opet da se bude. Jedino ako budu ponovo asfaltirali svu ulicu, da sve asfaltiraju, ograde da nameste, meštari nemaju pare i ne znam kako. Ja bih volio da bude i pretpostavljam da će opet Tekija da bude, ali mora vreme da prođe. Ja ne pretpostavljam, ja znam da će biti ista i... Biće, slažem se sa Sašom, slažem se, samo treba da se radi, da se uloži, kao što se uloži u Obrenovac. Ja sam bio 3 dana u Obrenovcu. Ovo je Obrenovac, ne može da se uredi. Jedino Krupanj je ovo, ali Krupanj manje mesto u odnosu na Tekiju. Nije ni Krupanj, ni ovako ni drugo. Da, ovo je stvarno, jedino što nema nikog od političara, nema nikog ništa. Mislim, prvo sad ću da vam kažem odmah, ovo direktno da počnete. Spremamo ekipu, pošto sam ja iz Pančeva i moj brat. Angažovali smo već advokate da tužimo nacionalni park i hidroelektranu Đerdap. Mi ćemo da tužimo jer nacionalni park dozvolio da seku šume, tu gde su ljudi slagali drva, tu se skupilo hranje, tu se skupilo drvo i napravili su branu. I to kad je krenulo, to je otišlo. Hidroelektrana Đerdap vrlo dobro znaju kako su napravili lokaciju za Tekiju, što nikad nije uradio.